Jedna slana kap. Za Lirikom klub. Gordana Lovre Gavrić. Progutah suzu. Na srce kanu i zasoli mi živu ranu. Razli se svuda kao da more sam isplakala. Ko bi rekao, jedna kap slana toliko može da otvori rana. Koji melem da stavim da bol zaboravim. Ima li takvog leka kod drugog čoveka, pitam se. Dok rane grize jedna slana kap.